I dakle, krenut ćemo od Srbije, pa ćemo raširiti priču i na region, ali i na Evropu i na svet. I kako kaže predsjednik, mi nismo ničiji protektorat. I to je u stvari njegov odgovor britanskom ministru spoljnih poslova koji je nazvao Srbiju proksijem Rusije. Sud u Prištini je poništio odluku vlade o eksproprijaciji zemljišta na severu Kosova i Metohije. I uz pokliče Allahu Ekber, grupa Mladića u Zenici zapalila je zastavu Republike Srpske. O Gazi i ne pričamo više, ali da vam kažem nešto, najgore mesto na zemlji je taj deo, mali deo postao. To saopštava Agencija Ujedinjenih nacija za pomoć palestinskim izbeglicama. Moji gosti u prelistavanju štampe su Ljiljana Smajlović, novinarka, i Vladimir Radomirović, glavni odgovorni urednik Pištaljke. Došli. Dobro. Nadam se da ste i vi dobro. I svašta je na naslovnim stranama, ali ima i dosta vesti koje su važne, a koje nisu na naslovnim stranama. I voljela bih sa vama, s obzirom da ste oboje bili na čelu UNS-a u različitim fazama, dakle, voljela bih da se osvrnemo na ovaj kolektivni otkaz koji se juče desio kolegijuma i redakcije NIN-a. Prelaze u novi nedeljnik, tako je saopšteno, koji će biti u sastavu United grupe. Dakle, kako vi vidite odluku Ćulibrka, kako vi vidite odluku urednika i kolegijuma NIN-a? Ajde, prvo da kažem da sam ja također radila u redakciji NIN-a. Pa nisam ni objektivna, ni nepristrasna. Ja sam onako malo nekako ozlojeđena i nezadovoljna činjenicom da se, čitala sam sinoć u Danasu kako se, ima neka karikatura gde se proslavlja smrt NIN-a, pa se NIN polaže u neku otvorenu raku, a tamo je i nadgrobna ploča, kao ovo je kraj NIN-a, zato što ovaj deo redakcije odlazi. Ja sam u NIN-u radila. NIN u kome sam ja radila je za vreme Tadića prodat Ringieru upravo da bi se promenila uređivačka politika. Smenjeni glavni urednici, novinari i tako dalje. I za mene su ljudi koji sad odlaze ljudi, to zapravo na neki način ljudi koji su sahranili NIN koji sam ja poznavala i volela. Tako da sada kad slušam da sad, znate šta me čudi? Ja kod sebe otkrivam da sad, ja znači te ljude smatram u stvari grobarima NIN-a. Oni su radikalno promenili uređivačku politiku, oborili tiraž, pošto to više se nisu obraćali čitaocima NIN-a nego nekim drugim koji nisu stekli. Ali opet sam malo ljuta što se nisu borili za taj NIN, nego ga sahranjuju. Znate, oni kažu da im je došla ta vlasnica i iznela neku koncepciju koja im se nije mnogo dopala. Nije nam se svidelo u kom pravcu bi NIN mogao da ide, to je izjava Milana Ćulibrka. I nema o tome ni jednog podatka, što je meni prilično sumnjivo, što nam nisu rekli, šta je to rekla vlasnica, što njih nije potpuno uverilo i tako. Ja razumem inače Ćulibrka, znate, Ćulibrk je kad je radio intervju sa Vučićem, on je rekao, ja sam postavio uslov vlasnici da naredni intervju bude sa Đilasom. Intervjua sa Đilasom nije bilo i to je stvarno Ćulibrka dovelo u nemoguć položaj. Sa druge strane, onako ja sam se tad lecnula i kad je on rekao, on je tražio od vlasnika, on je glavni urednik, on bi morao da intervjuiše Đilasa, pa da onda ga neko spreči da, znate, ja sam podnosila i ostavke i smenjivana i dobijala otkaze zbog takvih stvari. Tako da u tom smislu sam razočarana što se ova redakcija nije ni pretvarala da se bori za NIN. I onako to neko sladostrašće sa kojim se kao sahranjuje neće više biti NIN-a zato što odlazi Vesna Mališić sa ukupno, koliko sam videla, 11 ljudi. A koja je razlika, ajde i to da nekako pokušamo da objasnimo. Dakle, Jelena Drakulić se nalazi na čelu Ringier grupe više od deceniju. Pod tom Ringier grupom je bio isti taj NIN svih ovih godina. Dakle, to što se sada papirološki Jelena Drakulić našla na čelu i, ne papirološki, nego i zapravo kao vlasnice, pretpostavljam da nema mnogo veze ako govorimo o uticaju između direktora
grupacije i osobe koja je sada vlasnik na papiru. Šta se promenilo, šta mislite da se promenilo u njihovoj percepciji Jelene Drakulić? Pa dobro, ona je, izgleda da je ona predložila da se uradi intervju sa Vučićem. I izgleda da je redakcija to prihvatila. Ćulibrk je to, meni se činilo, vrlo pristojno i profesionalno odradio. Možda redakcija nije bila zadovoljna. Ja mislim da se promenilo samo... Zar im nije pomogla? Dakle, mi isto tako čujemo da oni žele, da oni svih ovih godina žele da neko iz SNS-a dođe i da se odrade ti intervjui. Zar nije ovo pokazatelj da je u stvari Jelena Drakulić napravila korak, pomogla im da urade ono što oni nisu mogli godinama? Jeste, ali vidite, to je taj odnos i ja bih ovde se uvek borila za poziciju glavnog urednika, a ne vlasnika. Razumem da možda gledamo na te stvari drugačije. Ne, dakle, glavni urednik, razumem ja vas. Razumem ja vas, da. Iz pozicije Milana Ćulibrka vas pitam šta se u njegovoj percepciji promenilo u odnosu sa Jelenom Drakulić? Ja sam njega shvatila u početku da je njemu bilo drago da intervjuješ, odnosno da je pristao. Nije bitno. Samo što on nikad nije krio da on mora da dobije dozvolu vlasnika da intervjuješe Đilasa i da je na nagovor vlasnika sa ovim uslovom da intervjuješe Đilasa, intervjuješe Vučića. Tako se, po mom mišljenju, glavni urednik ne postavlja. Glavni urednik vodi uređivačku politiku. Lepo je ako vlasnik može da pomogne svojim autoritetom, vezama i bitno značajem da vam pribavi nekog sagovornika, ali ovde je redakcija sama sebe stavila u neki inferiorni položaj. Ja naravno mislim da je zapravo politička orijentacija lista ovde tim novinarima koji vidim da pričaju samo o profesionalizmu zapravo najvažnija stvar. Oni odlaze u kuću u kojoj sigurno neće moći odmah da intervjušu Đilasa, ali jasno je da neće moći da intervjuišu druge ljede. Ja čitam listove United Media, čitala sam baš juče zbog ovog gostovanja kod vas list Nova, pa u Novoj nikad nisam videla da govori neko ko nije jedne izrazite političke orijentacije. Tako da ja ne razumem taj koncept da kod Drakulić nema slobode, a kod Šolaka će biti slobode. Jel vi razumete taj koncept kada pročitate? Dakle, isto me interesuje šta mislite, jer nije jednostavno ovde biti ispravan i pošten kada želite da komentarišete šta se desilo. Dakle, mi vidimo prvo vest da daju kolektivni otkaz jer ih nova vlasnica nije uverila, citiram, da će svoj posao moći i dalje da rade beskompromisno i rukovodeći se isključivo imperativima profesionalnog novinarstva. Pa možda čak i nepun sat kasnije izlazi vest da prelaze u novi nedeljnik United medije, United grupe, kako se zovu. Dakle, kako ih je Dragan Šolak za sat vremena uverio u ono u što Jelena Drakulić nije uspela da ih uveri? Imate u tom saopštenju United grupe jednu zanimljivu rečenicu gde United grupa kaže da se uređivačka politika ovih ljudi koji sada prelaze kod njih poklapa sa poslovnom politikom United grupe. Što je zaista neverovatno da se neči uređivačka politika eto slučajno poklapa sa poslovnom politikom najveće, verovatno, medijske grupacije u našoj zemlji. I ja prvo moram da kažem da, izvinite, da sve te ljude uglavnom poznajem i neke od njih i duže od 20 godine i da sam radio sa njima dugo i da im želim sve najbolje u tom novom poduhvatu. Ali ovo što je Ljiljana rekla, mi treba da se setimo da je ovaj NIN kakav je bio do skoro zapravo jedna... hajde, nije ni bleda kopija, nego zapravo sve ono suprotno onom NIN-u koji je bio cenjen u našem društvu i pre svega u novinarskim krugovima i tamo gde je Ljiljana radila i da je, kada je Ringier preuzeo NIN, da je glavnom uredniku Slobodanu Reljiću ponuđen ugovor u Blicu na mesto pomoćnika novinara, što je zaista neverovatno i tada je trebalo reagovati mnogo snažnije i zaštititi sve te novinare. Ko je tada reagovao? Pa mislim da je Ljiljana tada reagovala pošto je bila na mestu predsjednika udruženja novinara, ali trebalo je reagovati, trebalo je sprečiti zapravo prodaju
Nina Ringieru i tada je, nažalost, to urađeno bez ikakvog otpora javnosti i to je ono što je dovelo do ove današnje situacije. Da, ali će vam mnogi reći, dakle, ukoliko se stvarno svi busamo u to da novinarstvu treba pomoći, da treba verovati da postoje slobodni ljudi, slobodni novinari, na što se redakcija Nina poziva već prethodnih nekoliko godina, najbolja pomoć bi bila velika čitanost Nina. Jer mi znamo, dakle, u kojim ciframa pričamo danas kada je reč o prodaji nedeljnika na nedeljnom nivou i što se tiče platformi, odnosno online izdanja i kada je reč o štampanju. Ja te podatke nemam, ali ne verujem da su tiraži veći od nekoliko hiljada, možda čak i par hiljada. Ali ako smijem da intervenišem, ja znam podatke kada sam radila u NIN. Dakle, NIN, koji je radila jedna mala grupa ljudi, odcepio se od politike, a još nije imao vlasnika, to je po mom mišljenju bio najslobodniji. Sad smo stvarno mi pravili NIN. Nismo imali podršku nijedne korporacije, nismo imali vešte prodajne. Sjećate se kad je Ringier kupio, bilo je da se kupuje, da će on imati know-how. Taj know-how Ringierov je strmoglavio odmah čitanost NIN-a. I sad, znate, kad vi čitate ovo Poslovna politika, ljudi koji, znači, NIN je imao 20.000 tiraža gde je redakcija sama smišljala kako da se reklamira, kako da se prodaje teme i tako dalje. Onda, ja znam da su pali tiraži štampanih medija, ali u NIN-u su strmoglavili se. Strmoglavio se tiraž NIN-a. Online. Kada poredimo, pao je tiraž štampanih izdanja, ali online je nešto što je održalo, je li tako, te brendove koji postoje danas. Da, ja nisam sigurna šta je održalo NIN, ali kad čitam ova zaricanja kako će ljudi, znate koliko ljudi na mrežama i podržava, pošto nisu kupovali NIN, on bi se održao da je imao tiraž, da je bio čitan i da je bio stvarno uticajan. Znate, mnogo je lakše braniti novine sa tiražom i sa poverenjem čitalaca. I sad kad, znate, ove krokodilske suze za redakcijom koja odlazi, nema podršku vlasnici, a niko nije hteo da kupuje te novine. Mogli su barem ovi potpisnici, kako vi kažu, misleći ljudi, potpisnici Proglasa da su kupovali, bio bi zaštićeni. I još jedna stvar u vezi sa tim. Neki novinari NIN-a su posljednjih nekoliko meseci napustili taj nedeljnik i to upravo zbog nedostatka podrške od strane glavnog urednika i kolegijuma. Pre svega mislim tu na Draganu Pejović, koja je zbog jedne izjave kod vas u emisiji upravo dobila upozorenje pred otkaz upravo od Jelene Drakulić. I tada redakcija, odnosno pre svega glavni urednik Ćulibrk, nije ustao da zaštiti svog novinara, već je preporuka kolegijuma tada Dragani Pejović bila da se izvini direktorki Jeleni Drakulić. Dobro, nije baš bilo tako. Mislim, znam, pošto sam učestvovala u tom slučaju, nije baš bilo sasvim, Ona nije imala podršku svog glavnog urednika i svoje redakcije. Što je za ljude koji sad u ovom saopštenju se pominju kao beskompromisni borci za slobodu novinarstva i za profesionalno novinarstvo, zaista nespojivo. Dakle, ti ljudi trebalo je pre svega glavni urednik, a zatim svi ostali, da podrže svoju koleginicu koja je bila na udaru zbog jedne tačne i precizne formulacije koju je izrekla kod vas u emisiji. I tada je, dakle, glavni urednik stao na stranu direktorke, za koju sada kaže da želi da izmeni uređivačku politiku. Tako da nije sve tako crno-belo kako se predstavlja ovim saopštenjem. Da, i u stvari uvek postoji, kako bih rekla, to neslaganje i uvek je toga bilo između menadžmenta, odnosno direktora raznih službi, marketing i tako dalje, i uređivačke politike. Toga ima otkako ima medija. Ali kad smo došli u tu situaciju da do te mere tu postoji poluneko ratno stanje, dakle, ako se
meša ako se slažemo, onda to nije mešanje, ta sugestija. Ako se ne slažemo, onda je to pritisak na medije. Kako je to regulisano, evo, u demokratski uređenim društvima? Može se, Ljiljana, setiti, kod nas je Pišljaka pre nekoliko godina organizovala jednu međunarodnu konferenciju na kojoj su govorili uzbunjivači iz celog sveta. I tada je jedna žena koja je bila direktorka u Nestle u Švajcarskoj govorila o svom slučaju gde je ona upozorila na opasnost od određene vrste hrane za bebe. Dobila je otkaz posle toga i kada je želela da javno progovori o tome, pokušala da kontaktira sa nekim medijima i nije uspela jer je Nestle prosto toliko veliki oglašivač da niko nije želeo da objavi tu priču. Ona je o tome govorila ovde u Beogradu na našoj konferenciji i to vam pokazuje zapravo kako je to regulisano na zapadu. Dakle, ako imate dovoljno novca i dovoljno oglasa, retko koji medij će prihvatiti da piše nešto što je negativno o vama. Ali ovdje kod nas, mislim da generalno situacija... A kod nas je politička situacija problematična. Situacija je takva da sad mi imamo možda 80-90% medija koji se dele na obožavaoce Aleksandra Vučića i mrzitelja Aleksandra Vučića. Nama se mediji dele po odnosu prema Vučiću. To je stvarno neverovatno. Ovo o čemu govore kolege iz bivše kolege iz NIN-a su... Jesu vam bivše kolege ili kolege iz bivšeg NIN-a? Kolege iz NIN-a, ali bivši novinari NIN-a. Pozivanje na profesionalnost, na profesionalizam, a u isto vreme svrstavanje uz jednu političku opciju ili ekonomsku, finansijsku opciju ne ide jedno s drugim. Da, i isto tako, s tim u vezi, kad pričamo o tom svrstavanju i o tome kako se dele mediji, onda će vam neko reći, evo Cameronova packa Vučiću, a drugi će mediji reći antisrpski volej za Camerona. Dakle, jel postoji tu objektivno izveštavanje kada je reč o onome što je Cameron rekao i onome što je on u stvari želeo nama da poruči? Znate šta, ja mislim da ako vi citirate ispravno Camerona, vi smete da komentarišete to. Meni bi bilo nepodnošljivo da citiram, dobro, ja sam kolumnista, ja mogu da iznosim stavove, ali da citiram Camerona, a da ne podsjetim da možda da je možda Velika Britanija stvarno posljednja zemlja na svetu koja je u ovom momentu i njen spravo i baš ministar spoljnih poslova koji u ovom momentu bilo kome može da govori da je opasan, da podržava rat. Pa znate, da nam je ovde po jedan evro ili funta Cameronova za svaki put kada je u posljednjih 30 godina proglašavano da Srbi ili Srbija hoće da izazovu rat, da su pretnja miru u Bosni i Hercegovini na Balkanu, mi bi bili bogati ljudi. Prema tome, ja ne vidim da je moguće za dobrog izveštača da prenese ono što je rekao Cameron, a da ne pomene i Alicia Kearns i njene bivše stavove i da ne objasni kontekst i sa kojim moralnim ili bilo kakvim integritetom David Cameron govori o tome ko je opasan za mir i ko bi kako trebalo da se ponaša. Kad kažete da citiramo, da citiramo. Da. Posle sastanka sa predsjednicom privremenih institucija Vljosom Osmani i takozvanim premijerom Albinom Kurtijem je poručio da London podržava suverenitet Kosova. Ovde sam da učvrstim činjenicu da vas podržavamo. Želimo da vam pomognemo u pogledu bezbednosti, ekonomskog razvoja, upravljanja i svih pitanja sa kojima se suočavate. Mi smo bili dugogodišnje pristalice Kosova i to ćemo i dalje biti. Da. Pa gledajte, svaki ovaj zapadni političar koji je kritikovao bilo šta u vezi sa izborima, ono, kritikovao u smislu ovo je stvarno grozno, vidi se iz aviona da ne valja, svi ti ljudi su dodali. Morate da uvedete sankcije Rusiji, morate da priznate Kosovo, Vučić se izvlači i neće da provede ovaj sporazum koji nije hteo da potpiše. To uvek ide u paketu. Pa kako biste, ko bi mogao da izveštava o tim stvarima, a da to
ne ukaže na to, da ne ukaže na to da David Cameron govori tako odmah nakon susreta sa Vjosom Osmani koji je potpuno dao za pravo. Pa, mislim, to bi bilo neprofesionalno da vi citirate Davida Camerona i da ne date kontekst. To je ona čuvena reč, kontekst u novinarstvu. I ja mislim da su oba ova načina tumačenja dozvoljena. I ovo, evo, Cameron nam ukaza, ostaćemo na, kako kaže Dušan Todorović, na periferiji razvijenog sveta. Ako ne radimo ono što kaže Cameron, ja mislim da je legitimno da ti kažeš treba da uđemo u NATO, treba da uvedemo sankcije Rusiji, da slušamo sve što kaže Cameron, a legitimno i da kažeš ovo drugo, ali moraš da citiraš Camerona i da pružiš neki kontekst. Da, ali kada Cameron daje izjavu, on ne kaže Vučić, on kaže Srbija. I sada me interesuje druga stvar, kada neko iz opozicije komentariše da je Cameron ukazao na nešto i da se ako ovakva se politika nastavi, ćemo se naći, kako ste rekli, na nekom rubu, neka crna tačka ćemo biti. Ja ne vidim da, pošto mi u predizbornoj kampanji nismo mnogo pričali o politikama, već smo pričali o ličnostima, ja ne vidim da je neko se zalagao za drugačiju državnu politiku kada je reč o Kosovu u odnosu na to što radi danas predsjednik. Da. Odnosno što radi zvanična politika koja je većinska u Srbiji. Pa nismo, malo smo pre izbora imali izjave koje su nešto bile drugačije, iz opozicije pre svega mislim, u odnosu na državnu politiku iz opozicije i ove desne i ove centralno leve. Ali, ne znam... Ali dobro, pričate o opoziciji koja nije prešla cenzus. Pa i o njima, da. A možda bi, ne znam, odgovor Davidu Cameronu i britanskoj vladi bio da prihvate zahtev Argentine da vrate Falklandska ostrva i da omoguće slobodu izjašnjavanja građana u Severnoj Irskoj, pa da onda vidimo kako ćemo dalje. Dakle, jasno je da Velika Britanija podržava Kosovo i da kao jedan od arhitekata te nezavisnosti želi da ta takozvana država dobije puno priznanje i da će u tom smislu pritisci na Srbiju biti što veći. Ali ne treba opozicija, ne bi trebalo zapravo opozicija da se raduje tome što Britanija i Cameron pritiskaju Vučića, jer je to zapravo što ste rekli, to je pritisak na Srbiju. To je pritisak i na tu opoziciju. To je insistiranje na jednom nedemokratskom rešenju koje svako ko se zalaže za demokratiju u ovoj zemlji treba da osudi. Srbija se diči svojom samostalnošću i zato jesam razočaran izjavom britanskog ministra spoljnih poslova Camerona da je Srbija protektorat Rusije, kao i pričama o tome da ćemo mi da budemo oni koji destabilizuju region. To je u stvari odgovor Vučića juče bio Cameronu. I da li toj tezi da Srbija je neko ko destabilizuje region doprinala i proslava Dana Republike Srpske? Dakle, imamo izjave mnogih koji praktično ne razumeju zašto se 9. januara proslavlja Dan Republike Srpske, pa onda imamo i odgovore iz Republike Srpske zašto je to baš 9. januara, ne neki drugi datum, ne neki maj. I da je Republika Srpska nastala u miru, a ne u ratu. Dakle, sigurno će biti, tek će biti zapravo tih izjava o tome da Srbija podriva mir u Bosni i Hercegovini i da podržava secesiju Republike Srpske i to će biti dodatni pritisak na našu zemlju. Ako ne smijem samo da uskočim na ovo, on je u pravu, toga će tek biti, ali ono što je meni upadljivo je to što toga još nema. Ajde da ne pričamo o opoziciji, nego samo o medijima. Mediji opozicioni su ti koji tvrde da kad Vučić pošalje delegaciju da je to doprinos dezintegraciji Bosne i Hercegovine. Ova gospođa Drakulić u njenom Blicu izlazi juče neverovatan uvodnik, to je kolumna, Aleksandra Jerkov, ali to je optužba da Srbija podržava i glorifikuje genocid i Republika Srpska
i maltene, mislim da je formulacija obećava ili planira ili najavljuje nove ratne zločine. Obično takve optužbe se ipak neko, kad iznosite najgnusnije optužbe protiv nekoga, neke zemlje, vi osjećate neku obavezu da to potkrepite nečim. To bi bio red. Urednik bi morao da vam kaže, dajte, recite šta mislite da je slavljenje genocida u ovoj proslavi bilo. Znači, mi imamo medije koji tvrde, mediji tvrde da je deplasiran način, preteran, preuveličan, prenaglašano se proslavlja. To nije ocena nikog sa zapada. Ja sad čekam da dođu te izjave o kojim vlada govori iz Evropske unije, ali zašto naši mediji su telali, dobošari, oni, odnosno mi pozivamo zapad da napadne državnu politiku Srbije. Ja sam dva puta bila na toj proslavi Dana Republike, ono kad im je Ustavni sud zabranio da slave i sada, zato što je Šmit rekao, nećete slaviti 2024. i činilo mi se da je to moment kad ti neku simboličnu podršku moraš da daješ. Dakle, kada su oni ugroženi, ono što mene zaprepašćuje u našim medijima je što smo mi kao neka, naši mediji su prethodnica te žešće politike. I to mi je novo. To pre nisam viđala. Dakle, pa evo, kad to kažete, šta piše u stvari Nova S, ja mislim da možda to čak i danas. Vučić debakl svoje kosovske politike pokriva vatrometom za Dodika i čestitkom na kuli Beograda na vodi pod naslov Kosovo za Srbiju. E, ali nije samo to. Ja sam juče u listu Nova, taj list koji sam juče čitala, evo mi zbog dolaska kod vas. Znači, oni kažu da im se čini da Vučić zapravo, da on priznaje taj debakl te svoje kosovske politike, da, i da on zapravo tu nudi im, ovako kaže, ako vi mene budete pritiskali oko Kosova još, ja ću da vam napravim problem oko statusa Republike Srpske. On to poručuje Zapadu. To je interpretacija jednog od naših opozicionih listova, ove United grupe. Ali, ja dok sam to čitala, juče pomislim, pa čekajte, pošto ovo meni deluje sve kao prilično jedna sinhronizovana akcija, napadnuti su Srbi iz Republike Srpske još pre izbora, da će da dođu da ukradu izbor. Pa su onda na dan izbora Ponoš organizovao da aktivisti njegove stranke glumataju neke ljude iz Republike Srpske, sve sa onim akcentima isfoče i tako dalje, da bi pomoću onog jednog čoveka koji je došao u Šark Arenu predstavili da je to grupa, eno, i onda se stalno prikazuje neki autobus za koji mi uopšte ne znamo koga je dovezao i kojim povodom. Znači, onda smo imali to na dan izbora, onda smo posle izbora imali da je došlo 40.000 glasača, što je potpuna neistina, to su dokazali ljudi iz instituti Akademije nauka u Republici Srpskoj, da imate 20.000 ljudi u RS koji imaju državljanstvo, valjda je 12.000 njih glasalo u Republici Srpskoj, što znači da je najviše 8.000 moglo teoretski da dođe da glasa ovdje. Dobro, a posle toga kreće napad na način na koji se proslavlja Dan Republike. Ja se sad pitam, umjesto ove teze da ovo Vučić time što on stalno podržava inače i Dodika i Republiku Srpsku, da on time govori zagorčaću vam život sa Republikom Srpskom, ja imam onda pravo da se pitam, čekajte, da li ovo opozicija govori Zapadu? Ako vi mislite da vam je Vučić bio od pomoći oko Kosova, zamislite od kakve bi vam mi pomoći bili oko Republike Srpske, koju proglašavamo, evo, mislim, taj Blic je jedan od vodećih medije i nije čak ni deo United Group, oni imaju taj tekst, čekajte, ali taj tekst, ja stvarno to shvatam vrlo ozbiljno, dakle, ne radi, ja znam da je to kolumnistkinja jedna, ali to je nešto što iz principa se ne objavljuju najgnusnije optužbe, bez čak i potrebe da nečim to obrazložiš. To je jedan stvarno vrlo krupan napad na državu. To je
Mislim, nešto se dešava što ja uopšte ne razumem. Ne vidim kako je u interesu. Očigledno na nešto aludirate, ali s druge strane... Ne, aludiram, sve sam vam rekla šta mislim. Da, dobro, ali mislite da postoji nešto skriveno što se trenutno ne razume? Da to nije skriveno. Ne, ja ne razumem zašto bi opoziciji bilo u interesu da pravi ovu netrpeljivost prema Srbima iz Republike Srpske, jer ja ne verujem da to njoj odkoristi ovde. Znate, ljudi poput Dušana Teodorovića, njih nije bilo u kampanji. U kampanji, kampanju za opoziciju su vodili bivša rektorka Beogradskog univerziteta, bivši predsjednik SANU. To su bile vrlo umerene, pristojne poruke. Nije bilo Dušana Teodorovića na N1 svako večer da kaže dajte da uđemo odmah u NATO i da uvodimo sankcije Rusiji. Prema tome, ne verujem da opozicija ovo radi, ovu omrazu prema Republici Srpskoj da bi pridobila neke birače Vučićeve ovde. To, nadam se da se slažete, da je to ne može biti motiv. Znači, ne možeš ti da stekneš ovde glasove tako što ćeš reći što su odvratni. Oni ljudi iz Republike Srpske sumnjivi su nam, ne sviđa nam se ni kad dođu da glasaju, ne sviđa nam se što imaju državljanstvo, ne sviđa nam se kako slave svoj sopstveni dan. Republike Tomije do te mere čudno da mi se čini da je to preporuka Zapadu nego način ubeđivanja birača u Srbiji da glasaju za te stranke koje ovi opozicioni mediji podržavaju i koji su stvarno neka vrsta prethodnice. Znate, to je ti napadi na Republiku Srpsku i kako se ona usuđuje da slavi tako svoj praznik, to prethodi izjavama iz Evropske unije i iz Amerike. Eto, to mene čudi. Iz dela Evropske unije i dela Amerike ili mislite da... Ne, znate šta, ovo će da padne na vrlo plodno tlo. Jer mi stalno kažemo i kada je ministarka spoljnih poslova Nemačke davala neke izjave koje su takođe bile problematične za nas, mi smo govorili, dobro, ovo je jedan deo nemačke zvanične politike, ali svakako, dakle, ona ne predstavlja, to nije zvanični stav. Da li je ono što kaže Cameron kao ministar spoljnih poslova Velike Britanije, zvanični stav Velike Britanije i mi to tako treba da razumemo i da je to politika Velike Britanije prema nama, da nas oni u stvari tako vide, ili je on jedan od? Pa, to je politika Velike Britanije, to je potpuno jasno. On je ministar... Znate, i Vučić je Srbija, a neko bi mogao da kaže da je i Dušan Teodorović isto Srbija koliko i Vučić. I bio bi u pravu. Samo što Dušan Teodorović nije predsjednik Srbije, pa onda neće niko reći ili ovo politika. Ali Ivica Dačić kada kaže, da li to odmah možemo da kažemo, dakle, kad kaže Ivica Dačić, to je ono što misli i Vučić. Ili može Ivica Dačić i da iskoči negde u inostranstvu i da kaže nešto što praktično nije zvanična politika Srbije. Ne bih rekao da može, pošto zna se šta je utvrđena državna politika i šta ministar spoljnih poslova može da kaže i šta može da radi na svojoj poziciji. Ali što se tiče Davida Camerona, mislim da bi ovde države koje su stvorile takozvano nezavisno Kosovo bi u slučaju Bosne i Hercegovine, ako se drže principa, trebalo da urade isto. Dakle, ako oni kažu da imamo dve etničke grupe ili u Bosni tri, koje ne mogu da funkcionišu jedna sa drugom, da onda treba da dođe do razdvajanja. Dakle, ako britanska politika želi da bude principijelna, onda bi u Bosni i Hercegovini trebalo se zalaže za ono što se zalagala i u slučaju Srbije. Ali to nećemo dočekati, ali srećom David Cameron neće glasati na izborima u Srbiji, neće odlučivati ko dolazi na vlast i ko će određivati državnu politiku. Da, ali u Srbiji smo glasali mi, je li tako? Glasali smo mi i postoje rezultati takvi kakvi su. Jedan deo opozicionih predstavnika se sa ovim izbornim rezultatima ne slaže i mi sad imamo najavu za novi izlazak na ulicu, čini mi se da je reč o 13. za dva dana, je li tako? 13. ili 16. ja sad više ne znam. Pomešalo mi se sve. 16. u pravu ste. Dakle, ali
Kada je reč o izborima koji su bili 17. decembra, sada je polemika o tome hoće li se mandati prihvatiti ili se mandati neće prihvatiti. Pa od toga da nema šanse da se prihvate mandati u beogradskom sigurno parlamentu, a za savezni ćemo videti. Dakle, do toga da danas imamo tu vrstu retorike, pa nema šta, nismo mi ništa nismo oteli, o tako, sve smo, to kaže opozicija, mi smo te mandate dobili, osvojili. Kako je vaše mišljenje i viđenje uopšte trenutne situacije? Zašta se oni bore 16. januara? Šta je to? Imali smo i štrajk glađu Marinike Tepić i još nekoliko ljudi iz opozicije. Šta je to što oni žele da pokažu, dokažu, da ospore kada je reč o izborima 17. decembra? Meni dalje nije jasno na osnovu kojih parametara oni tvrde da su izbori pokradeni. Ovo što objavljuju na društvenim medijima kao nekakve dokaze, ne vidim da su dovoljno čvrsti dokazi. Govori se o nekim zgradama kojima je upisano stotine birača, pa se onda ispostavi da su tu zaista, da zaista postoje te zgrade. I sad je tu problem o kojem smo na početku govorili sa medijima, gde imate većinu medija koji se opredeljuju za ili protiv Vučića i nažalost nemamo dovoljno jak medij u zemlji koji bi jasno rastumačio te izjave opozicije i te navodne dokaze i koji bi jasno utvrdio i objasnio javnosti šta se tu dešava. Je vama jasno šta se tu dešava? Nije mi jasno, zaista. Ti potezi opozicije mi od početka nisu jasni. Jedino što bih video kao logičan zahtev opozicije je da se možda neki nedostaci koji su uočeni u biračkom spisku isprave za sledeće izbore. Vrlo brzo ćemo imati lokalne izbore, možda i u Beogradu. I to bi bio neki logičan zahtev, a sve ostalo nije baš jasno. Da. Kada, to je bilo sad juče, ja sad sa danima stojim, pošto se svakog dana dešava mnogo stvari. Uglavnom, konferenciju za novinare je imao Dragan Đilas i rekao je, utorak je bila konferencija, dakle, rekao je da su postojali fantomski birači, pokazao je fotografije, naveo ovo što vi kažete, određene adrese na kojima je vlast prijavila navodno lažne glasače. Dakle, i sad pričao je o ulici Gavrila Principa, 53 Savski Venac, objekat ima 53 birača, pa ne znam, ulica doktora Subotića, birač prijavljen, isto opština Savski Venac i tako dalje. A tu skoliko sam vidio, čini mi se, negde su ga demantovali ljudi koji žive u doktora Subotića. To su u okviru zgrade medicinskog fakulteta i tu ima nekoliko zgrada gde ljudi žive jer nisu imali, već to traje već 50-60 godina, ljudi nemaju rešeno stambeno pitanje, žive u tim nekim privremenim, da kažem, stanovima i tu su prijavljeni. Tako da, kažem, dakle, bilo bi dobro da neki mediji koji ima dovoljno, ali nažalost mislim se da nemamo takve medije koji imaju dovoljno resursa i novca, istraži sve to i da onda, a umeđu vremenu imamo izjave, vidim iz Crte, Raša Nedeljkov kaže da oni imaju nekakve, nisu ni dokazi, već nekakve indicije da su ljudi brisani iz spiska i to ljudi za koje je vlast bila sigurna da neće glasati ili da ne mogu da glasaju. A opet ne objašnjava kako to neko može biti siguran da neko neće glasati. Možda neko nije glasao u posljednjih 4-5 izbornih ciklusa. Dobro, su se pojavili ti ljudi koji su rekli želili smo da glasamo, a nije nas bilo u spisku. Ne. Tako da mi je sve to vrlo nejasno i potezi opozicije i te izjave koje dolaze iz nekih nevladinih organizacija, čovjek bi rekao da s obzirom na budžete koje imaju te nevladine organizacije da bi mogli da imaju i dokaze o onome što govore, a ti dokaza nema. Dakle, kada kažemo 16. januar, vraćamo se na priču o Oliveru Ivanoviću, jer to je nešto što apsolutno
nekako mi se čini da uopšte taj datum nije ni slučajno izabran kao datum za proces. Da nije zato što će biti malo toplije, nego zato što pa dobro, simbolično. Da. Apsolutno je da. Simbolično. Dakle, kakve to veze ima sa rezultatima izbora 17. decembra? Kako vi vidite tu simboliku? Ja u tome ne vidim simboliku, ali vidim simboliku. Znate, dakle, malo prije sam govorila, kod nas se politika, niko ne vodi politiku time što pokuša da pridobije nečijeg drugog birača pa da taj glasa za njega, nego svi vode politiku raspirivanjem indignacije i besa kod onih koji juče nisu glasali ili se nisu pojavili na protestu. I ovo pominjanje imena Olivera Ivanovića je onako, mnogo ljudi je uznemireno činjenicom da nisu pronađene ubice. Mnogo ljudi je vrlo duboko saučestvovalo sa Oliverom Ivanovićem, ožalošćeno zbog njegove sudbine. I to je stvarno jedna strašna sudbina jednog čoveka koji se borio za sever Kosova, za autonomiju severa Kosova. Čovek koji je, znate, to je čovek koji je vodio borbu za most u Mitrovići. On je na neki način učestvovao u spasavanju Severne Mitrovice. Znači, on je važan čovek. I ta stvar je ostala nerasvetljena i veoma mnogo ljudi se smatra to svojim problemom. Znate, lako se identifikovati sa Oliverom Ivanovićem i u tom smislu je Oliver Ivanović dobar neki bojni poklič. Dajte mi koji smo ogorčeni što se ne zna šta se desilo i mi koji hoćemo da... Naravno da je tu u podtekstu da je vlast kriva, da je Vučić kriv, da su, ne znam, u Mitrovici Severnoj neki ljudi iz drugih stranaka, možda koji su Srpsku listu, stoje iza ubistva Olivera. Ne postoje za to nikakvi dokazi, ali pošto ubistvo nije rasvetljeno, svaki ima pravo da sumnja u koga hoće, tako da je Oliverovo ime moćno, ja mislim, u tom kontekstu. Ne kažem da će to izvesti mnogo ljudi na ulicu, ali u svakom slučaju ljudi koji možda će pomoći da neko zaboravi onaj ogavni napad na Stari dvor, ono razbijanje Starog dvora, ono nije, na onome nisu dobili ni jednog birača. Na onome, ja znam iz ličnog iskustva, su izgubili neke birače koji su glasali za njih. Pa ljudi koji govore ja za one koji su razbijali Stari dvor, nikada više glasati neću. Dakle, ovo sa Oliverom je pokušaj da pridobijete simpatije svojih glasača i eventualno da, jeli, ljude koji nisu izlazili da razbijaju Stari dvor, ali bi možda izašli da kažu užasno je što je taj Oliver Ivanović ubijen i užasno je što još ne znamo koga je ubio. Želite nešto da dodate na ovu temu? Pa ne, to je Lilja rekla sve. Dobro. Kada se uopšte priča o, kad se vratimo na to, na te sve proteste i na sve ono što se dešavalo pred Novu godinu i onda objavljivanje toga, mi sad stajemo, pravimo pauzu do 16. ili do 13. je prvo bilo, pa onda ajmo do 16. Šta to vama govori? Dakle, u prilog tome da će beogradski izbori se održati ako se ne napravi većina sa Nestorovićem Srpske napredne stranke i SPS-a. Zašto opozicija nijednog trenutka u svom ovom periodu nije pokušala da pridobije Nestorovića na svoju stranu? Pa mislim da je Nestorović, čini mi se, rekao da neće sa njima, ali možda je mogla da se otvori. Pa rekao je da neće ni sa Vučićem i Dačićem. Ali mi ne znamo što se tu dešava. Možda ima nekih kontakata za koje mi ne znamo, ali svakako da mislim da je Miloš Jovanović iz Novog DSS-a nekoliko puta potencirao to da je opozicija pogrešila što nije odmah rekla kako je pobedila u Beogradu i da je Srpska napredna stranka izgubila izbore u Beogradu. Možda je to bio neki način da se Nestorović i njegova grupacija prebace na tu stranu, ali mislim da... A šta je sa Milošem Jovanovićem, kada već njega pominjete? U svemu ovome što se dešava posle izbora,
Kako njega vidite? Pa ja i pre izbora su mi njegove izjave bile vrlo čudne i vrlo kontradiktorne. I posle izbora je nastavio tako da ovo što Ljiljana kaže da su mnogi ljudi rešili da posle napada na Stari dvor ne glasaju više za opoziciju. Ja tako u svom okruženju znam dosta ljudi koji su rekli da više neće glasati za DSS, ljudi koji su... Zašto? Zbog izjave, pre svega zbog izjave Miloša Jovanovića da će ući u koaliciju sa Draganom Đilasom. Dakle, govorimo o ljudima koji su faktički od osnivanja DSS-a glasali za tu stranku. Ali dobro, on je prešao cenzus i očigledno postoji dovoljno ljudi koji žele da glasaju za takvu jednu opciju. Vratit ću se na priču o Bosni i Republici Srpskoj. Dakle, palili srpsku zastavu uz Allahu Ekber, dok je Republika Srpska slavila svoj dan u Federaciji BiH, su na to reagovali, kako pišu mediji, sa neskrivenom mržnjom, pa tako u Zenici javno je zapaljena zastava Republike Srpske uz ratno-huškačke poruke i povike. Evo zbog čega Republika Srpska nikad ne sme da postane deo unitarne Bosne, evo šta o nama misle, to su bili neki od komentara na društvenim mrežama, na video koji se proširio munjevitom brzinom. I sad ne znam da li ste vi videli taj video, ima ga na društvenim mrežama, ima ga na X mreži, na TikToku, ceo pir je protekao uz ratne zastave armije BiH, poznate po mnogim zločinima nad srpskim narodom, a viđene su i znamenja zloglasne islamske države. Ovo je već, kako kažu, drugi put za kratko vreme da se na području koje kontroliše Sarajevo pali srpska zastava. Prethodno su to učinili navijači bosanske fudbalske reprezentacije, a tada, kao i sada, sve je prošlo s nikakvom ili mlakom reakcijom vlasti i međunarodne zajednice. Jeste vi to videli, Ljiljo? Jesam, naravno, da. Pa znate što sam još videla? Videla sam da je... Videla sam da, recimo, pošto sam to provela neko vreme u Banja Luci, pa sam se više koncentrisala na ono što se dešava u Bosni i Hercegovini, videla sam da, recimo, neki sajt u Mostaru, koji se zove Poskok, koji ja pamtim kao nešto prilično grozno, pa tamo ima više podrške za Republiku Srpsku i više razumevanja i više pažnje, ali i više podržaja. Znate, čitala sam na tom Poskoku, recimo, oni se šale sa tim F-16. Vi znate da su F-16 nadletali Banja Luku baš u vreme dok je trajala Svečana akademija. Pa i stigla i poruka iz ambasade Sjedinjenih Američkih Država. Stigle su 3 ili 4 poruke iz ambasade. U isto to vreme. Nikad nisam videla toliko saopštenja izdaje. Znači, ambasada izdavala svakih nekoliko sati, pa neko sačinu. Ali malo ne u ovom periodu, istom kada i nadleću avion. Da. Ali htela sam da kažem da, na primjer, na tom Poskoku mostarskom, gde je pažnja i ovome o čemu vi sad govorite, data, oni su rekli, šta će da urade F-16, to je bilo u nekom naslovu, šta će da urade F-16 ako Republika Srpska proglasi nezavisnost, verovatno da trube i tako. Znači, ali ko priča o nezavisnosti Republike Srpske? Rekao je Dodik nekoliko puta. To samo kaže kad ga iznerviraju. Ne, čekajte. Kad je Kosovo dobijalo nezavisnost, Dodik nije se usudio, koliko se ja sećam, da govori o tome da, čekajte, da li se ovo i na nas odnosi. Meni se čini vlada je u pravu, to ima neka prilično upadljiva paralela. Ali sada on to svako malo koristi. Sad je rekao, na primjer, ako mu oduzmu to šume, tu svojinu, da će oni da se, mislim, da će da proglase nezavisnost. Inače, Dodiku preti 7 godina zatvora, njega će sada jedan poslanik, bošnjački poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske, da prijavi da je prekršio krivični zakon koji je Šmit promenio. Znate da je Šmit... Znamo, je to u noći izbora. Šmit je promenio i rekao da će 7 godina zatvora biti kazna za one koji poduzmu bilo koje mere da se neustavni 9. januar slavi kao dan Republike Srpske. Tako da to su... A na to mislite, na taj deo Šmitov? Ja sam mislila da mislite na ono prekrajanje posle izbora. Nema veze, dobro. Ali on se na to prekrajanje
To su stvari koje su meni zanimljive, što nekako, kao da postoji neka sinhronizacija i kao da se jedva dočeka u tim institucijama i zapadne i kod Šmita da prvo ovde neko optuži Republiku Srpsku, da on kaže da ovo je nepodnošljivo, da se izraz prekraja, a ovde Dodiku prete vrlo, ovo nije mali čin bunta. Tako da ja sad već u ovom zaoštravanju situacije sve je moguće skoro. Kada kažete prekrajanja, ultimatumi, naslovna strana Ala u februaru nas čeka pakleni udar sa Zapada, tri ucene za Srbiju. Odricanje od Kosova i Metohije, puštanje iz vode Republike Srpske i uvođenje makar delimičnih sankcija Rusiji biće paralelno stavljeno pred nas kao neka vrsta ultimatuma i na naslovnoj strani su Dodik i Putin koji se rukuju. E sad, kada imate tri ucene, onda su sada nekako u fokusu Kosovo, Republika Srpska i Rusija. Jel vi mislite da nam predstoje teški meseci u prvoj polovini ove godine, kada je reč o pritiscima, kada je reč o ucenama i zahtevima? Ništa što već nismo videli, ali mislim da se i situacija u svetu menja možda i brže nego što smo mi očekivali, tako da imate Iran koji je u vreme rata u Bosni bio na strani muslimana i to tako što je slao i oružje i svu vrstu pomoći, a danas Iran Srbiju smatra prijateljskom zemljom. Ja sam prošlog meseca bio na pregovorima u okviru Ujedinjenih nacija o rezoluciji zaštiti uzbunjivača i predstavnik Irana je na kraju pred samo izglasavanje rezolucije rekao da Iran Srbiju smatra sestrinskom zemljom, što je zaista veliki preokret u odnosu na stanje od pred samo 30 godina. Druga stvar, vidjet ćemo kako će biti odluka Međunarodnog suda pravde po tužbi Južne Afrike protiv Izraela za genocid u Gazi. Tu se opet mogu pozvati na presudu u vezi sa Srebrenicom. I ako je u slučaju Srebrenice prekršena konvencija Ujedinjenih nacija o genocidu, ne vidim kako će se Izrael izvući iz ove situacije u Gazi, gde imate nediskriminatorno ubijanje žena, dece, starijih ljudi, a ne samo mladića i starijih ljudi koji su sposobni za borbu. Dakle, situacija se menja i ovo što ako pritisak dolazi sa jedne strane, logično je da ćete svi sve više okretati na drugu stranu gde je manji pritisak ili gde imate podršku. Tako da ovo što bi Zapad eventualno radio nekim novim pritiscima bi samo udaljilo Srbiju od onoga što Zapad navodno želi, a to je da Srbija bude deo. Mir i stabilnost u regionu, jel? Da, uvek. Ja moram da kažem da se jedino tu nešto ne slažem sa vladom. Ja mislim da ovo što će pritisci koji dolaze nisu ništa što mi već nismo videli. Mi smo videli mnogo pritisaka, ali ja ovo, mislim, ne znamo dakle ove informacije, ali zvuči ovo logično, zvuči mi da se pravi priprema za to. A za šta? Ove zahtevi oko Kosova, a i oko Republike Srpske. Ali šta za Republiku Srpsku? Za Kosovo nam je manje više jasno. Ali šta za Republiku Srpsku? Za Republiku Srpsku da podržimo Šmitove poteze, odnosno međunarodnu zajednicu. Ja mislim da mi ne možemo da podržimo... U kršenju Dejtonskog sporazuma. Jeste. Tako to treba da čitamo. Jeste. I to... Isto kao što treba da kršimo rezoluciju 1244 na Kosovo, tako treba da prekršimo i Dejtonski sporazum. Ja sam samo htjela da kažem da malo pre kad ste pitali vladu šta će biti zahtev 16. januara, ja sam htjela da kažem, ja nisam nikad razumela ni zašto je bio zahtev za izbore. Zašto je opozicija htjela izbore, zašto je vlast odmah dala izbore, ali kad slušam ovo ovim ultimatumima, e pa mi u februaru moramo da kažemo, znate, mi nemamo vladu. Pa čim tu vladu oformimo, koliko sam razumela, mi ćemo tek u februaru skupštinu da konstituišemo. Prema tome, da, rekla bih da u februaru Srbija će reći, jao, kad budemo imali vladu, pa el će nam proći ta priča. Ne može se tražiti od zemlje koja nema vladu
da rešava bilo koje od ovih stvari. Da. Kad pričamo o Izraelu i o Južnoj Africi, suočit će se danas pred najvišim sudom Ujedinjenih nacija, to je Međunarodni sud pravde u Hagu, gde će sudije saslušati južnoafričku tužbu u kojoj se Izrael optužuje za navodni genocid nad Palestincima u pojasu Gaze i zahteva hitna obustava izraelskih napada. Pred sudom biće dva dana saslušanja tokom ove sedmice u predmetu koji je pokrenut krajem decembra i u kojem se Izrael optužuje za kršenje konvencije o genocidu iz 1948. godine. Izrael je ceo slučaj nazvao apsurdnim, optužio Južnu Afriku da igra ulogu đavoljeg advokata za Hamas. Portparol izraelske vlade izjavio uoči saslušanja da Izrael ostaje privržen međunarodnom pravu i naglasio da su sve vojne akcije usmerene protiv Hamasa. Odluka o hitnim merama se očekuje kasnije ovog meseca, odluka suda u Hagu. Sud će optužbama za genocid odlučivati u svojoj konačnoj presudi koja se očekuje za nekoliko godina. E sad, prvo kreće Erdogan o tim pričama i praktično u roku od par nedelja se i podiže optužnica, ali ne, odnosno kreće saslušanje, ali ne u ime Turske, dakle kao podnosioca tužbe. Ne, ne, Južna Afrika je podnela ovu tužbu. Da, pa zato i kažem, da. Južna Afrika podnosi. I gde će biti svet? Šta je pravda u slučaju pojasa Gaze? Pa čekajte, već je, mislim, vi ste citirali šta Izrael kaže, ali videli ste i šta je rekao Blinken. Mislim, šef američke diplomatije je rekao da je to potpuna budalaština, da tu nema ničega u toj tužbi ili depoziciji na 87 valjda strana. Neki ugledni međunarodni pravnici, neki ljudi poput Johna Mearsheimera, čitala sam njegov tekst, smatraju da je to vrlo dobro napisano i obrazloženo. Ja ne mogu da zamislim da Izrael bude osuđen za genocid. Ja se slažem sa ovim poređenjem vladinima, da ja moram odmah da kažem da ja ne mislim da je užasni ratni zločin u Srebrenici bio čin genocida. Ne mislim ni ja, tako da se tu slažem. Ali u svakom slučaju, ako je neki sud procenio da je to bio genocid, sad je, ne možete vi da utovite bilo kome sa strane u svetu, ne u Srbiji, da je ono bio genocid, a da ovo nije genocid. Ali kao što ste pročitali, to će se malo duže niz godina. Ali šta sad piše ovde? Konvencija definiše genocid kao dela počinjena sa namerom da se uništi u celini ili delimično jedna nacionalna, etnička, rasna ili verska grupa. U svojim sudskim podnesima Južna Afrika navodi da Izrael nije obezbedio nesmetano dostavljanje hrane, vode, lekova i druge neophodne humanitarne pomoći palestinskoj enklavi. Južna Afrika također navodi da je u izraelskoj vojnoj operaciji poginulo više od 23.000 ljudi prema podacima Ministarstva zdravlja u Gazi koje kontroliše Hamas. Izrael je počeo napade na pojas Gaze 7. oktobra. Nakon napada Hamasa na jug Izraela, ubijeno je tada 1400 ljudi i oteto oko 240 talaca, od kojih su neki i dalje zarobljeni. Da. Pa, pritom imate izjave izraelskih zvaničnika i civilnih i vojnih da je njima cilj da unište i civile i sve koga treba da bi Hamas izbrisali sa lica zemlje. Tako da će, mislim, čini mi se da pravna opozicija Izraela ne stoji baš najbolje. Naravno da će oni imati svu moguću podršku, pre svega Sjedinjenih Američkih Država, ali evo koliko se situacija u svetu menja, imate dokazi u tome da Južna Afrika podnosi ovu tužbu, što je bilo opet nezamislivo do pre 10 godina. Američki državni sekretar Blinken razgovaraće danas u Egiptu sa egipatskim predsjednikom El-Sisijem o zaustavljanju rata u pojasu Gaze i on se juče sastao sa predsjednikom Palestinske samouprave Mahmudom Abbasom na okupiranoj zapadnoj obali. To je četvrta, inače, poseta Blinkena regionu Bliskog istoka od početka rata u pojasu Gaze radi sprečavanja širenja sukoba. On je primetio, kako se to navodi u njihovom zvaničnom saopštenju, povećanu nestabilnost na zapadnoj obali, gde je došlo do talasa terorističkih napada na Izraelce i pojačanih operacija izraelske
vojske, također je došlo i do porasta nasilja jevrejskih doseljenika nad Palestincima. E sad, da, možda je zapadna obala sljedeće to žarište i to bi zaista onda bila velika katastrofa i niko ne bi mogao da predvidi ko će se uključiti u taj rat, a mislim da bi došlo do velikog rata. A kad ste pomenuli Egipat u vezi sa našim protestima, prijateljica iz Egipta koja je novinarka mi je par dana posle napada na Stari dvor poslala snimak iz emisije jedne vodeće privatne televizije u Egiptu koja je posvetila značajno vreme izveštavanju o protestima kod nas i to imali su u studiju analitičare koji su govorili da ovo Zapad instruira građane, pritom na tim snimcima, znamo kako su izgledali ti snimci, kao da je tu mnogo više ljudi nego što je realno bilo i to je izgledalo dramatično svakako i nama koji smo ovde, a kad neko gleda sa strane, to može da izgleda još dramatičnije. Oni su, dakle, ti egipatski analitičari i vodeći su govorili da se plaše da Zapad želi da slomi Srbiju i da je ovo pokušaj da se jedna nezavisna slobodarska zemlja počini interesima nekih zapadnih zemalja. Tako da vidite da je ovo što se dešava u Srbiji, ako smo mala zemlja, ima veliki odjek. Ima veliki odjek, ali je i pozicija Srbije takva da može da razgovara sa svima i da prosto reč Srbije se mnogo više poštuje, pogotovo onim zemljama koje znaju istoriju i koje poznaju istoriju odnosa i Srbije i Jugoslavije sa njima. Hvala vam mnogo na gostovanju i hvala vam na ovoj analizi koju ste napravili. Hvala.